Moj večerašnji gost je žena ispunjena na svakom polju. Od posla i sporta do lepote i majčinstva. Neko sam ko pomaže i onda kada nema. Kad je otac prodavao i sve iz kuće da nas prehrani i kad smo godišnje klali po jedno prase i jedno tele da bismo imali šta da jedemo i da bi u zamrzivaču bilo hrane. Znam da čovek kad umre ide 2 metra pod zemljom i da ga jedu crvi. 72 dana sam plakala. Niko nije mogao da veruje. Znaš, ljudi imaju svakaka mišljenja. Postoje ljudi koji imaju noćno more. Postoje ljudi koji pomišljaju na samoubistvo. Postoje ljudi koji su ga izvršili i ja ne znam kako stati tim stvarima na put. Ne odustaju nikad od sebe, svog života, svoje dece, jer uvek postoji to svetlost na kraju tunela. Čovek ne bi bio čovek da nije grešan.